Nemoj toliko lade. Ne moraš ga baš mnogo pritiskat. Nije još dugo nikad, a? Nije još nikad nam dugo. Majku, Znaš kako se uvijek postavio? E, gledaj sad, gledaj sad! da ga primakne malo do ovoga, a? Dobro. Vrate, ali ide, znači gledaj. Šteta što se zamaglilo staklo, pa ste se vidi vozim. A i ovo se gleda, gledaj samo što si prekrstio. E, sad sam podigao da snimim, imali smo bor kako ide. Vidite ovaj kep da ga... I ovdje rekite vamo ako će oskoći od ovo. Ne gledaj ljudi! Brate, gledaj kako daska igra na ovome, na ledu dole. Njegova. Ima da iskuva? Neće, ima lepog snega utobano. Ne veruj ljudi. Ja možda se vraćam do njega. Opa, jesi do ovo okrenuo? Ali okrenuo se u krug. Dobro, na kraju si pao. Možda smo brzo stav. Da se vidi vozač. Hvala na kameru. Čiča, nešto za medije. No vidimo sve, vidi. Čiča, nešto za medije. Kakve medije?